Sad njih predvodi izvesna Emina Spahović. Ko je ona i kakva je ona, evo da pustim da pogledate. A kao što ste malo pre videli, studenti iz Novog Pazara spremaju se na šetnju do Novog Sada. Reporter je N1 Nenad Božović, pratit će studenti iz Novog Pazara koji kreću na marš dug 340 km, 16 dana će to trajati do Novog Sada povodom obeležavanja godišnjice pada nasršnice železničke stanice kada je stradalo 16 osoba i jedna teško povređena. Sa nama je Emina Spahić, studentkinja Državnog univerziteta u Novom Pazaru. Najambiciozniji poduhvat do sada i krećeš uskoro do Novog Sada. Pa krećemo uskoro, slažem se da jesu najambiciozniji, ali s obzirom da zaista svi mi koji idemo imamo energiju i zaista želju da ostvarimo taj svoj cilj, znamo zašto idemo. Idemo za 16 nastradalih ljudi koji su nastradali pre svega zbog ovog režima, kao i za sve žrtve ovog režima koje i dan danas žive s tim da su žrtve. Pa, znate kako, moram da se nadovežem na ono što je spomenuto, da nam predstoji jedna godišnjica genocida. Ponovo ću ponoviti da nikada narod i nikada nacija neće biti genocidna. Da su genocidni samo pojedinci koji taj genocid podržavaju i njemu učestvuju. Mislim da su izbori neophodni, da mi svoj stav iznesemo na njima i da mi jednostavno pokažemo da mi to ne podržavamo i da mi ne želimo vlast koja će godinama da podržava takve zločine i koja će da na neki način u njima i učestvuje. Ali u psihološkom smislu to je jedna logika sekte. Sektaški način razmišljanja koji... O tome smo pričali, da. I spominjete ovu Eminu Spahić koja je malo pre govorila... Da, to je apsolutna odvojenost od činjenica i potpuna ubeđenost u ono što je njoj se formiralo u glavi. I ona ne komunicira sa svetom. Režim. Pad nadstrešnice nema veze ni sa korupcijom, a ne sa režimom. Dakle, neki stručni ljudi su procenili da tu nema opasnosti, a ono je ipak palo. Prema tome, sve licencirani, svi stručnjaci, svi dokazani, nisu partijski kadrovi nikakvi uopšte u tome. Tako da, ali to ne dopire do nje. Dakle, godinu dana je imala prilike da se upozna sa velikim brojem dokumenta koji su objavljeni, koji svi do jednog govore o tome. Da to nema veze sa nema veze s korupcijom, pa time ni sa režimom, ni sa čim. Ne može to da dođe do nje. Dakle, to je potpuna isključivost i to je nešto slično kao i ove, kao idemo da blokiramo. A ono što meni smeta dodatno, to je što to nasilje, te blokade i takva postupanja jačaju Aleksandra Vučića. Da. Jer ja bih hteo da uđemo, veoma ga jačaju. A vi ne želite to, gospodine Pavlović? Ja ne želim. Ja želim da se stvari smire, da imamo prostora za razborite argumentacije, zato što verujemo da možemo... Ali mi nemamo razboritu opoziciju, da imamo razborite... Da bismo imali priliku kao opozicija da pokažemo bolje koncepte. Ovo, kad svedete ili, onda i oni koji nisu za Vučića kažu ko ovi da dođu umesto njega, a ne pada mi na pamet. Tako da oni to što rade je prvo neprihvatljivo, protivustavno i tako dalje, a u političkom smislu oni suprotan efekat postižu, ne samo u pogledu rejtinga Informera, nego postižu i u pogledu Vučića. I rejting Srpske napredne stranke. Srpske napredne stranke, apsolutno.